jel? Ma ima svega. Jel to imaš i Prislinger u pupku? Nemam. Samo na noždrvama, jel? Da. Tamo sam čuo. Šta ti da Bog sačuva? Nemoj mi komentarsat piercinge. A šta je to dolje ispod ti dvojki na ruci? Pa imam. Tišara na sva isto gravorac pijeto jebote da. Ajde, Savo, šuti. Isto kokoška gravorka jebote Ajde, da. Savo, šuti. Znaš šta je gravorka kokoška? Ne znam, den ti reci. Pa ona kokoška što se šareni gravorasta, znaš svakakih boja na njoj ima. Pa nemam ja svakakvih boja. Koja mi je samo crno. Dobro, ajde, lakšije ti je ovako, ti si šarana isto bekna sveska. Aha, dobro. Pa šta fali? Jel ne sviđa? O, ljudi ne mogu. Savo, smir se. Jebote, da ti gledaju ti šta radi? Ajmo, Savo, smir se malo. Što me ne blokiraš? Majuška, hvala. Što? Ljudi, hvala svima vama, svako baca ko tapka, hvala svima, ne mogu non stop da gledam kome šta baci, ljubi vas, brat, gledam u čičurinu. Ona me stavio jer nema kose. Šišaj mala i farbaj po kosi, baraba će periku da nosi. Ti nisi normalan. Što bi ja volio da se ja i ti upoznamo uživo. Čuj ozbiljno to, pa ti ne možeš sad tako, ti meni kažeš kako ne stoje piercings i onda kažeš da ćeš da se upoznam uživo. Pa iščupo bi to, jebote, to najmanja sitnica te prislingere počupati, mane me toga, da im sam tu ti čurnu gujetinu, šta je vići? Ne možeš da vidiš. Kako ne mogu da vidim? Ne bi mi pokazala, kad bi prišao, pružim ti ruku, vidim ti čurnu. Pa ne vidiš zato što ja ne nosim takve majice u javnosti. Pa gdje se sad, je sad u javnosti ili? Ovo nije javnost, ovo nije ovako, ovo je samo TikTok. Pa bolan 7-8 hiljada ljudi, čitate svijet sad gleda. Čita me svijet gleda. Blokiraj toga čoveka, baš tam piše glupost. Šensu. Pozdrav Sonču. Ti namjerno tu ti šanguraš vam pred kamerom i vičeš samo ne gledaj, samo ne gledaj. Ja sam, kako me našao u kom položaju, sam me vidio od prve sekunde, u tom položaju sam i dalje. Kako s to haljenicom vukla? Nije nosim ja haljinice. Šta ti je to? Farmerke neki? Da. Lijepa im boja. Ozbiljno, vidiš ti boju? Crne. Ma sve ti vidiš. Sonču, hvala ti, brat moj. Kristina, hvala ti. Nemoj mi pirci tu u kameru, smakni se tu od tog mikrofona i kamere, odmakni se malo. Ko da ti je Django poslao zmiju da se slika tude. Ko je Sančo?
A? Ništa. Nešto ja čitam ovamo. Ćemo još jednu dok nije ti ona zmija pobjegla. Ajde još jedno, ajde.